Niz ovo brdo Radovan je svako jutro na biciklu unuka vozio do škole. Tako je bilo i danas, ne sluteći da će ovo biti posljednji put nakon kobnog pada sa bicikla. On je svaki dan prolazio pokraj naše kuće. Uvijek je dete vozio. Uvijek je se javljao i razgovarao. Kad se vrati s detetom, ode, odvede dete u školu i vrati. Jutros kad je moj unuk prošao, on je otišao na posao, on je vidio da neki čovjek leži dole i okrenuli mu glavu dole. Krvi, sačuje Bože. E tu je posle narod. I on mene pita telefonom, baba, ko je poginuo? Reko Radovan. Pa kako, pa ne znam. Ovo je stvarno nesrećan slučaj. Pamtit ćemo ga svi kao dobrog čovjeka. Ostaje da žalimo sve iskreno saučešće njegove porodice. Nemamo šta reći loše za njega. Stvarno je čovjek na svom mestu bio, vodio računa o svojoj porodici, tako i nastradao. Nesreća je potresla sve meštane Bele Reke. A kako se sve odigralo u ranim jutarnjim satima, malo je očevidaca bilo na mestu nesreće, kada je 68-godišnji muškarac prilikom pada zadobio povrede glave od kojih je preminuo. Nismo vidjeli ništa, desilo se na nekih stotinak metara od nas. Malo je krivina, dete je dobro, za sad ne znamo ništa dalje. Ne znam kako je se to desilo, ja sam samo čula od komšije da je on nasrado, ja sam pitala je li živ, kaže pa nije. Siromašnog stanja, dobio je socijalnu pomoć, vozio je svoj unučad uvek u školu biciklom, dete kaže da je stavilo nogu u špice, prednjicu čak i one pave i tako dalje, od toga dalje i od bolesti što je bolovo. Jer znam da se leči od pritiska. Hitna pomoć je brzo reagovala, ali je mogla da konstatuje smrt bicikliste. 9-godišnjem dečaku je ukazana pomoć. Uzrok nezgode utvrdiće obdukcija i policijska istraga.